ja bi se shodno ambijentu vratio malo u prošlost. Ako se setimo kako je Pirot izgledao pred 15-a godina, da smo bili maltene grad crna rupa, sada možemo da se pohvalimo da smo razvijeni u svakom pogledu i da razvijamo turističke sadržaje. Vrlo je teško i komplikovano rekonstruisati kulturno nasleđe koje je viševekovno. To kažem zato što su potrebni istražni radovi, arheološki radovi, potrebno je dugo vremena raditi na projektno-tehničkoj dokumentaciji, uskladiti tu projektno-tehničku dokumentaciju sa uslovima Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. I mi smo sve to dugo godina unazad radili. Evo došli do trenutka kada smo obezbedili i novac za rekonstrukciju ne samo gornjeg i srednjeg grada, nego kao što vidite i donjeg grada i prilaza samoj tvrđavi. Odnosno ono što smo imali na umu, a zapostavljali godinama kao što je Pirotski kej, kao što je Pirotska tvrđava, da su to veliki potencijali Pirota, sada smo ih, čini mi se, vratili na svetlo dana, uperili reflektore u njih i sada svi jednostavno vide kolika je to lepota. Meni je veliko zadovoljstvo da i sada, kad su radovi u toku, vidim turiste, nekoliko grupe bugarskih turista smo sreli, čujemo da izvođači radova da moraju da zaključavaju vrata, što je potpuno normalno, jer mnogo naših ljudi, mnogo mladih ljudi, mnogo ljudi sa strane žele da se slikaju i mislim da će ova tvrđava biti zaista biser grad. Da kažemo redom, uredili smo najpre sa komunalcem park koji je prilazni deo tvrđave, gde su se mnogi bunili, ako sećate, jer nisu otprilike mogli da naprave viziju šta želimo, a sada vidimo jedan od najlepših parkova u gradu. Bunili su se i oko skulpture Jabučila, mislim da je i ona neka vrsta zanimljive skulpture koja privlači pažnju, neću da ocenjujem umetničku vrednost. Zatim smo pristupili donjem gradu gde je takođe dosta bilo potrebno i para i projekata i donji grad sada izgleda veoma dobro, pogledajte, drveće je uređeno, trava je dobro podržavana, sada smo napravili jedan prelep prostor za decu, kao što ste videli, deca se raduju, to je takođe izvelo naše javno komunalno preduzeće Komunalac uz naravno finansijsku podršku grada. I obišli smo radove na samoj tvrđavi, to radimo u okviru prekograničnog projekta zajedno sa Montanom. 405.000 eura je deo koji se odnosi na grad Pirot, negde oko 350.000 eura su sami radovi, a drugo je ono što ćemo razvijati i ono što je potrebno da ljudi koji dođu tamo vide, dakle audio-vizualne programe, razne vrste prezentacija, kvalitetna rasveta, na ulazu će biti jedan lep infocentar, suvenirnica i tako dalje i tako dalje. Sve kule će biti otvorene za posetioce i mi smo već konkurisali u nastavku programa prekogranične saradnje takođe sa Montanom. Očekujemo, nadamo se da će taj program proći, to je vrednost negde oko 110.000 eura i mislim da ćemo na kraju ta dva programa imati kulu onako za ponos i za respekt i za pokazivanje i za turizam. Ono što nas očekuje u narednom periodu što bi želeo da uradimo dalje jeste ograda oko ovog prostora. Želimo da napravimo i pristupni parking. Radi se projektno-tehnička dokumentacija, imamo neke probleme sa imovinom, ali ćemo to rešiti. Dakle, treba da omogućimo ljudima da dođu automobilima, autobusima, da pristupe ovom delu. Verovatno će faliti ovde nekog sadržaja tipa ugostiteljstva i to je predviđeno. Na ulazu u ovaj prostor je predviđena jedna kafe galerija. Planiraju se neke arhitekture iz starih vremena, kao što su tipske arhitekture i kuće Pirota da budu tu blizu parkinga i kada sve to završimo, bit će nam potrebno sigurno još jedno 2-3 godine, mislim da ćemo imati prostor sa kojima ćemo se svi ponositi.